Dobar dan, dobro večer, dobro jutro za sve slušaoce, ali i gledaoce našeg podcasta. Zanimljiv gost danas u studiju. Ja nekako ne volim novembar, ne volim zimu, ali naziv njihovog benda i sve ono što oni čine kroz skoro dvije decenije karijere je topalo, onako vruć, gdje god dođu prave dinamiku, prave energiju. Neću puno dužiti, više volite gledati i slušati njega nego mene. Aleksandar Cvetković, Saša, Sale, Tropico Band. Kako voliš da te zovu? Dobro mi došao. Hvala, bolje te našao, dobar dan, dobro jutro ili dobro večer svima u ovom novembru mesecu. Sivom, pomalo kišovitom, ali ipak predivnom. Volim da me zovu kako god, sve jedno mi je, potpuno odazivam se na sve. I na tata, i na mama, i na babi, i na deda. I na mama baš, i na deda. Sve se odazivam, da nema problema. I na Sali, i na Aleksandre. Da. Kad se neko naljuti na mene, onda je malo, Aleksandre, šta si to? Mama kad podvikne ili ali dobro, šta ćeš? Mogu li se uopće ljutiti ljudi na tebe? Pa, u suštini, trudim se da ne dam povoda nikome ili da nikoga ne učinim nažal ili nešto, ali desi se tako nekad, ponekad neki ispad regularno, kao i kod svih nas, ipak smo živi ljudi. Ali, ali se baš trudim da ne prim greške. Vječiti dječak, nasmijam poletan, nećeš da stariš, ne daš godinama ništa. I danas je tako, čini mi se. Pa jeste, baš sam skoro razmišljao o sebi, kao gledam se ogledalo, kao ej, dobro, dobio si par kilograma više, to je zato što treniram, a pobelila ti malo brada, baš sad pričam sa kolegom Aldinom, kaže, polako, kaže, ima vremena za tebe, vidiš da je fora da te kad budeš beo skroz, onda će te ljudi kao više ceniti, i onda smo shvatili da smo nešto uradili, pošto pričamo malo pre na temu, kao čoveče, pogledaj, meni je pesma Kopriva ili Čaršija, u neku ruku postala hit posle tek 12 godina, znači ili 18, pa ako sad budem izdao pesmu, zanimljiva stvar, ako sad budem izdao pesmu, znači tamo neke 2040 će mi biti hit. Zapravo, apropo toga, vidiš, i on je isto večiti momak, ali večiti dečak je definitivno samo stanje duše ili večita, zauvek devojčica, je li tako? I to je nešto što je po meni jako lepo i to je definitivno jedno divno stanje koje čovek treba, ne znam da li se čovek sa time rađa ili jednostavno to treba da se neguje unutar sebe, ali mislim, ja kad ustanem ujutru i svako jutro mi je jedna velika sreća i zahvalnost što sam ustao, pa samim tim onda mogu da idem dalje nasmen kroz dan i da gledam da činim dobra dela prvenstveno sebi, da bih mogao da budem na raspolaganju i ljudima koji žive sa mnom. Da, lijepo je to svakako, osjeti se tvoja energija, nije to samo na sceni, bini, u kafani, dotaćemo se i kafane i bine i scene. Generalno kad uđeš u prostor, ne znam šta si u horoskopu sam? Devica Vodolija. Dobro, kad uđeš u prostoriju... Da ti ne pričam gde su mi kuće i to. Nemoj to. Kad uđeš u prostoriju, to plijeniš i to je zaista lijepo. Pomenuo si Aldina, dobro si to usporedbu napravio. Imaš mnogo prijatelja u Sarajevu. Evo, Aldino je jedan od njih, kad kažem prijatelja, kolega, saradnika. Voliš Sarajevo, a i Sarajevo čini se voli tebe. Pa ja, kada sam prvi put došao u Sarajevo, sam se rasplakao zato što sam... Nikad nisam prvo bio u Sarajevu, a toliko smo dugo radili na sceni i došao je taj moment da dođem u Sarajevo. Ja sam se baš onako bio sam uzrujan nekako, ali pozitivno, što uzbuđen sam bio zapravo što dolazim. I onda tada nije bilo bilo dva programa, treći kanal, gledaju se vesti, ja gledam Sarajevo i pogledam taksi Sarajevo, ono žuta tabla, i to mi je toliko ostalo. U dubokom sećanju, kad vidim taksi Sarajevo, meni sam se nešto naježio. I mi iz kombija, dolazimo u Sarajevo, ja gledam iz kombija, vidim taksi Sarajevo, ako jaj, vidi čoveče, znaš, kao konačno sam došao. I onda, eto, prvi put neki nastup je bio i onda je bilo upravo to pitanje, pa znaš kako, ovo je grad drugačiji, mi ne prihvatamo svakoga. Istina. Ovako, onako, ja se uplašio, rekao, što tu mene da ne prihvati, pa ja sam normalan čovek. Znaš, ono, malo mi je bilo čudno pitanje zapravo. Ali međutim, eto, sve ispalo kako treba zapravo, prepoznali smo se mi kao raja. Što je najbitnije od svega i evo već, ne znam, dugi niz godina smo... Kad si bio Sale prvi put? Koliko je imao toga? Ja mislim da je možda 2014. godine, pa i desetak, možda i više, 11 godina, tako nešto. A imali smo i koncert i promociju u Skenderiji. A, velika Skenderija. Da, Skenderija 2015. godine i to je bio i promocija albuma. Odavde smo i krenuli turneju, zapravo koncertnu turneju, pa smo posle Sarajeva radili i Beograd i Skoplje.
I nekako sad, juče sam baš pričao sa prijateljima da bi možda to isto ponovili i ovaj put. Dobro je, ta priča je odlično prošla, mogu se sjetiti tada. Da, jesu, kako to nije, bilo je baš strava. Imali smo super, super koncert u Sarajevu i baš sam bio od onog momenta onda kad vratim film, kako će vas prihvatiti, pa do momenta vidi šta smo radili, zapravo koliko se volimo. Da, da. Jednostavno je velika sreća bila za sve nas. Tako da možda eto ponovimo istu priču 2024. godine, da napravimo prvu promociju albuma u Sarajevu, pa da napravimo koncert u Sarajevu i onda krenemo dalje. Odlično. Mene bi to bilo sjajno zato što ja već 4 dana sam u gradu i mnogo mi je lepo. Baš mi nekako prija mi energija, baš sam onako svaki dan sam srećan. Nešto. Godi, baš nešto prija mi znači. Nešto mi lepo, nešto mi je baš lepo. Hodaš, obilaziš, susrećeš ljude, obilazim, stari grad. Ručam. Mnogo ručaš, doručkuješ. Ne, vodim računa, sam pustio ovaj 2 dana da nekako, 3 da mogu da čapnem od svega pomalo. Znači može se Sarajevo brinuti o tome, je li tako? Pa mora, mislim, da. Generalno mora. Da, treniraš, malo prije si pomenuo, pa sad čopkaš? Pa treniram svakodnevno i ovaj, trudim se da, aha, to mi je neki moj ventil i baš uživam u tome, jednostavno, ako ne, tako mi je vreme usluđeno, pošto ustajem jako rano, pa onda povezam decu do škole, pa onda ja nastavim trening i onda sam već završio negde pola dana, već sam kao spakovao dan. Dakle, stižeš? Šta hoću. Stižeš? Stižem, ne, mi i kad imamo posao, mi ne radimo kao dragstor, ono, 0-24, nego radimo jednostavno vikendima i putujemo, tako da mora čovjek da pripremi kičmu na putovanje. Putovalo se mnogo. Nekako na početku smo podcasta, a odmah ćemo na kraj. To nije tako često, ali nekako nam se posložila ova priča. Kraj godine, Saša, za 2 mjeseca, možda... Zar već, da. To pitanje, zar već ovako je prošla. Radili ste mnogo, putovali ste, imala sam priliku na tvojim društvenim mrežama vidjeti da si bio u svom rodnom gradu, da si bio u Makedoniji, čini mi se. Kad bi trebao sumirati, možda ne tako lagano pitanje, ovu godinu za tebe, što privatno, što poslovno, kakva je to godina bila? Ova godina, za razliku od 2022. prve, mi je bila, Bogu hvala, najbolja do sada. O, divno. I ovaj, jako sam srećan. Zato što su se mnogo lepe stvari meni i na privatnom planu izdešavale, a i na poslovnom planu smo isto onaj pri kraju, da kažem, ja već 2 godine pričam, mi smo pri kraju, mislim da sam ljudima dosadio. Za album, da. Album i onda ono, kao dobro, ajde, okej. Okay. Zato ćemo sad da malo ubrzamo priču i onda ćemo izdati album, pa ćemo još jedan, pripremamo i drugi. Aha. A mnogo pjesama i na ovom, prvom? Na prvom nije mnogo pesama. A nije, na prvom pesmi je 6 ili 7 novih pesama, s tim što mi u međuvremenu imamo i duet sa Editom, ovaj, baš smo uspeli, imamo i Veto, imamo i Nemirno, baš imamo i Vino. Baš vam je uspio taj pa, duet. Da, hoću da kažem da imamo dosta tih neizdatih pesama, aha, koje se nigde nisu našle na nijednom nosiocu ovaj zvuka, nosač zvuka, tako da ćemo ipak, znači, napraviti sublimaciju svega toga i staviti sve pesme koje su neizdate na ovaj album. Jasno. Jer stvarno mislim da ljudi čak neke pesme nisu ni čuli uopšte. Pogotovo kad smo u momentu korone, mi smo tada izdali Vino i Evo ti sve. Tek kad je krenulo ono ludilo, i onda mi je žao jednostavno što ljudi ono možda čak i nisu ni čuli to uopšte. Naravno. Jesi da to ima nekih kao pregleda, ali to mi se nešto malo nerealno. Niti ja to čujem po radio stanicama i žao mi je zbog toga. A ti navikao da svaka kada dođe bude bum. Pa ne, sve su to baš super lepe pesme. I onda ono kao zašto da ostanu kući. Tako je, apsolutno. Realno, onda što radim ovaj posao u suštini. Ali ovaj, eto to je to što se tiče ovog albuma, završavamo spotove i pri kraju smo godine. Ja sam rekao, sublimirao, bila mi je sjajna godina i za mene i za moju ekipu i za okolinu i za sve ljude koje volim. Ali si kazao da je ženska, što se tiče ženska karijere, ženska godina, uhvatila sam to negdje, kaže ovo je bila godina žena, malo su mi se ove muške kolege muzičari ulijenile, je li to tako stvarno? Pa je pogledajte sami, jeste, ja mislim da jeste, ali to uvijek tako nekako bude, ovaj prateći, tako i treba da bude, ja mislim da bude ta neka... ravnopravni neki balans. Ovo je godina definitivno naših dragih devojčica, koleginica, što mi je posebno drago i zbog Aleksandre Prijević, zbog Milice Pavlović, zbog još i od zbog Edite na kraju krajeva, zbog Jelene Karleoša, ljudi su izdali albume, dosta ljudi je izdalo albume, znači da se radi, da je neko bio vredan, da je ulagao u svoju karijeru i u sebe, što je na kraju krajeva kod svih očigledno rezultiralo uspehom, što je najdivnije. A što se tiče muške ekipe, ja iskreno ne pratim scenu našu. Neku pratiš, drugu? I nemam vremena za tu neku muziku, jer mene nešto drugo opušta. Mene bune tekstovi i više volim da mi
da funkcionišem što se tiče muzike telesno nego i duhovno nego umno. Moram da pratim tekst, da slušam šta si radio, to je šta hoće da mi kažeš, pa da me možda i rasplačeš, pa da možda ne znam. Znaš, sigurno nećeš da me razveseliš. to je jedini tropiko može, znaš, kao sa pusti ritam i sa tim nekim pesmicama koje su i dalje te neke pesmice, ne hvalim se, nego samo kažem da sam, da tako to nešto sam ja video. I Bane Lalić, koji ima MVP, koji ima te šarene pesme, znaš. Da. Šarene pesme. Tako je. I definitivno da je ova godina, po meni, godina za devojčice, a vidjet ćemo mi dečati šta ćemo sljedeće godine da uradimo. Evo, bliži se pa ćemo da vidimo. Što bi bilo sjajno. Da, što bi bilo sjajno. Kazala si, evo bi pohvalio svoje kolegice pa neke i sugrađanke, nisi sujetan, nikad nisi bio sujetan, rado hvališ kolege, nekako nikad nisi pokazivao, možda ti nije ni trebalo, s obzirom da je tvoja karijera, odnosno vaša karijera, uvijek išla nekako uzvodno. Otvorena srca podržavaš. To je u čoveku, to nema veze sa... Pa otvorena srca podržavam, naravno, jer ja volim kad ljudi rade. Mm-hmm. Jer tada možemo i mi nešto da naučimo. Vidite, sad je Mirza, na primjer, izdao mm-hmm. Selimović album. Ja sam radio nastavnu numeru koja se zove Pusti da vjerujem. Mm-hmm. U to, pa poslušajte i to, eto, da pohvalim i njega. I on je jedan dečko koji je jako vredan i koji je dosta lepih stvari radio u svojoj karijeri. Pa pored pesme Boliš me sam uradio i evo, Pusti da vjerujem u to koja za sada vidim da ima super akcije publike, što mi je drago. Tako da, zašto bi bili sujetni? Uopšte nemam pojma. Pa da. Svako treba da gleda nekako svoju kuću, ali da, zašto bi gledali tuđe dvorište? O, da, napisao si jednom status i na možda. Facebooku. Baš sam te istraživala sinoć i pregledala sam te. Ja mislim da ni ti nisi otišao tako daleko gdje sam ja sinoć bila. Za jednu novu godinu si napisao, sad karikiram. Dobro. Počnite da gledate više svoje živote, pa tek onda počnite da gledate moj, odnosno tuđe. I dosljedan si i danas ostao, to je bilo davno. Mislim, to je nekada životna filozofija. Zašto bi trošili vremena, znači, zašto bi gubili vremena na neke druge ljude? Da, ako im treba pomoć, ako im nešto, da se malo tu podrži, da se pogura, da nemam pojma. Ali ovako sad da gledam i da pričam i da me nešto zanima puno sa strane, ipak ne. Da. Znači, jer mi trebamo prvo da napravimo nas kao prijatelje, kao roditelje, da budemo mi tu stabilni u svemu tome. Tako je. Znači, majka si, pa znaš čemu pričam. Apsolutno. Moramo da budemo mi tačni, da bi mogla deca da gledaju nas kao uzore neke, a ne da gledaju da im budu uzori neki ljudi koji jednostavno nisu uzor, to jest ne treba da bude deci uzor. Da, apsolutno. Nažalost, danas jako malo uzora, ali ima ih još i treba se uhvatiti za to. Moramo da pričamo o tome, jer to je problem, jer roditelji ostavljaju decu na cedilu, ostavljaju mobilne telefone, daju im TikTokove, vožnja i svako može da radi šta hoće, dok mi tamo završamo neke naše stvari i deca, ne gledamo da deca kupe, samo piju te njihove malešne procesore koji su trenutno prazni, toliko gluposti, toliko informacija koje su njima nepotrebne. I onda te nepotrebne informacije od njihovim malim mozgovima prave problem. I onda se dešava svašta. Tata si, kazao si malo čas, majka si razumiješ, tata si, razumijemo majka se odlično. Djeda Mraz, Deda Mraz ti tata. Kažeš, Deda Mraz sam to tata. To su provalili. Jesu provalili. Ja se uplaših kao ono, tata, ove Deda Mraz dolazi jednom godišnje, ali ne, ti si tata koji daje ispunje. Ja sam Deda Mraz cele godine. Pa je moguće, kako? Nikad nisi naučio da kontrolišeš. Da kontrolišem Deda Mraza u sebi? Da, da. Moj, ni ne želiš. Kako da kontrolišem? Čekaj, ono, kažu, tata, ja želim, dobi. Pa dobro, ako su negde nerealne neke stvari, na primjer, odem u tržni centar i Gina potrži, jel možeš da mi danas kupiš, ne znam. Dobro. Šta je bilo? Bilo je nešto, one bre, trotinet, ali zamisli, pa kao kad je u Deksiko da kupi neku glupost, i ona se setila trotineta. Vidjela. Jel što, kao, pozdraću ga po kući. E, kaže, malo loše vreme, kiša će da pada. Kaže, ne, po kući će da ga vozim. Dobro, odlična, odlična. To je, u njoj pada svašta na pamet. Ali nisam ga uzao, ne, aha, zato što već ima trotinet kod kuće, razumeš? Aha. Onda kao, aj, sa šta će ti još jedan trotinet? Pa ne, onaj mi mali kao vol. Pa dobro. One izmisle non stop, razumeš? A djevojčice, to je. I onda je to, ali ja se tu sad, šalim se tu, ja ispunim neke te želje, uglavnom skoro pa sve. ali pošto sad Gina koja je mlađa ima 7 godina i prvi razred osnovne škole, malo pomeramo tu granicu od Deksika sa one oplišene igračkice sa kojima se igra 4,5 sekunde i baci sa strane. Dobro. I zaboravi, a tipa ne znam, daš sad ne zbog para, ali zbog para daš 50-60 eura. Da. Za nešto što traje 2 sekunde, znaš.
kao dobre sine, prerasla si tu foru, ajmo da vidimo nešto konkretnije. Pošto sad prvi si razred, pa počneš da učiš slova, da čitaš za plano. Već to zna i čiti na engleskom, no nebitno. Uh-huh. Ajmo da kupimo knjige. I onda smo se sad preformulisali na knjige. I onda sad šta ona priča o uzoru. Jer ja svaki put kada odem, ja kupim neku knjigu koju čitam. I onda ona dođe kao, ej, vidiš što sam našla, ovo će ti biti sigurno zanimljivo. Tebi, da. Meni, ali da mi čitaš, znaš, kao, ono, ne znam, mačke iz predgrađa, nešto, odlično. Pošto svi volimo mace. Da. I onda, znaš, ono, tako da, da mi je drago da se prebacujemo tu, ono, na čitanje, oduzeti su i mobilni telefoni, nemaju mobilne. Nikako? Nikako, pa odajmo sad ovako. Odlično. Ajmo da listamo malo, da vidimo što tu ima. Neka i slikovnica, samo da je papir. Da, odlično. Vremena za njih imaš i uvijek si imao. Od njihovog rođenja do danas iscrpno si onako vezan za svoje djevojčice. Pa jesam. Posebna je ta ljubav, va? Jel da? Zato. Lijepa, prelijepa. Privatni život je nešto o čemu ja ne volim da govorim, ali ja znam. I ne treba. I ne treba, ali uvijek se moramo nekako dotaći tih nekih stvari koje su činjenične, ne ulaziti u njih duboko. Prošao si jednu fazu, onako u današnje vrijeme prirodno svima, ostavio si, odnosno završio, okončao se tvoj brak. Ono što je negdje važno i što ste isticali ti i tvoja bivša supruga jeste da ćete ostati prijatelji zarad djece. Jeste li to evo danas uspjeli kada se nekako vratiš u nas? Apsolutno, apsolutno, i to je nešto što je mnogo bitno za sve ljude koji tako jednostavno im se desi životna situacija, da je prvenstveno to razumevanje i jednostavno dvoje ljudi koje ne mogu da se razumeju moraju da se rastanu, ali tako? Da, naravno. To je prirodna stvar. Ali također moramo svi da budemo hladne glave i da budemo tu jedni za drugi i za djecu. Eto, to je cela filozofija. Da, ne pitam te to bez razloga, Sale, nažalost svjedočimo što u ovom medijskom svijetu. Svjedočimo, svi su se razveli. Svi su, da, između ostalog. Svi su pukli, zapad nam je uništio porodicu, lagano. Ali zloupotrebljavaju djeca na tom putu i zbog toga volim negdje uvijek da otvorim tu temu, da je važno onako da to djeca ne osjete i da se tu izbalansira. To je nemoguće da djeca ne osjete, to je nerealna stvar. I mislim da to... To ne može da ne ostane nekog traga na decu. Ostane nama koji smo bili u porodicama koje su i dalje zajedno. Moji roditelji su i dalje zajedno, ali znaš ono kad dođeš kod psihoterapeuta ili kod terapeuta pa kad te pita ono, uzmi jastuk pa grli svoje dete, pa šta je to dete, pa sad ti počneš da pričaš ono, jao, desilo mi se to i to, kad sam bio mali, tata je uradio to, mama, znaš kao, čupaš informacije koje su, pa onda se preokreneš protiv roditelja, kažeš sebi, ej, čoveče, ti si meni uradio ono, zapravo to ne treba da se radi tako, zapravo treba to da se sazna, otvori, zatvori, baci u kantu za smeće i vraćaš se ljubavi. To je jedina bitna stvar. Ne mogu da mrzim svoje roditelje zbog toga što on nekad nešto uradio, pa dobro, jasno, uradio sam ja svom detetu. Naravno da. Kad već pričamo o tome kao da li ostavlja posljedicu, naravno da da. I naravno da je to realna stvar. Ali naravno da postoji drugačiji pristup, bez obzira što se to desilo, obe strane moraju da grle i da vole svoje devojčice, dečake najviše na svetu. I znaju oni da ono, malo su tamo, malo su vamo. I to je sve u redu, potpuno, i to je ne mora da se ostavi trag. Ali ti si tu da budeš onda... Taj jastuk. Taj jastuk i taj neki ostanac i stup zapravo koji mora njih da gura napred. Da to kroz školu, kroz rad, kroz sport i kroz sve druge stvari koje trebaju da zaokupiraju njihove male mozgove, bude neosjetno. E sad, šta je u njihovim srcima? Da, to je teška tema, to ne znaju, i to je najteže u stvari za ta pomisao da je deci teško. Ti kao roditelj kao prođeš sve to, ok, važi je, zasluži ovog bureduje, napravio si problem, napravila si problem i mi idemo dalje. A dole se dešavaju neke druge stvari, sigurno. Da. Ali dobro, Bože moj. Proći ćemo i to. Prošće. Sve prođe. Pa sve prođe i sve prolazi. Ali i to prođe. Sve prođe, apsolutno sve prođe, sve prolazi. Sad sumiram ove tvoje odgovore. Skoro u svakom odgovoru si rekao rad. Mnogo voliš da radiš, gurat naprijed, rad. Možda ti toga nisi ni svjestan, ali negdje nisam. Psihološki u tebi postoji taj... Pa, radilica. Pčelica radilica. Pa znaš kako, mnogo je bitno. Stvarno je bitno, znamo svi da je to jednostavno, bez toga nema ničega. I što sam češće
razgovaram sa ljudima koji sada baš konkretno u Sarajevu, pričam i sa Ahmedom i sa kolegama sa kojima sam se video, a i sa kolegama sa kojima sam se video koji ne rade. Imamo i tu stranu, video sam kako izgleda i to. I onda mi je mnogo lepše da pričam i ljudima o tome da ako ne radimo, ne možemo ništa ni da postignemo. Ne mislim na materijalne stvari. Mislim, naravno, da. Materijalne stvari dođu kao nagrada za nešto što si bio vredan i radan, jel tako? Absolutno. I to je suština svega. Ja sam, prvenstveno pričam zato što sam ja uhvatio sebe kao kompozitor, da to znam da radim i da mi to lepo ide i da uživam u tom, da sam srećan. A onda uhvatim sebe kako sam taj svoj talent ostavio po strani zbog toga što možda ću pogledati film. A možda mi se film ni ne gleda, nego me samo nešto mrzi da radim. Lijen, što bi rekli, lijen si da radiš. Ok, zašto? Što to radiš, čoveče? Što radiš sebi? Što uskraćuješ ljude za nešto što je lepo? Aj ti polako za uvce i u sobicu. Znaš, kao aj ti malo radi. I onda mi je sad to tema da sedim i da radim. Jednostavno da ustanem rano, popijem kafu, popijem čaj. Koliko je to rano? Pa šest. U šest? Da, svaki šest, dan? Nula, nula, da. Opa, super. To ono, budni u pet i tvoj cijeli svijet, to je to. Budni u šest i tvoj cijeli svijet. U šest, odlično. Ajde, ajde čovječe, ustanem u pet, mrkli mrak. I u šest je mrkli mrak trenutno kad je zima, ali generalno... I onda ide organizacija, znači djeca, škola, doček, trening, kafa, čaj, dva sata posla, deca, trening, pa se vratim da vidim šta sam ja to uradio ujutru. Neka se desi da pesma izađe za minut, nekada se ne desi. Naravno, ništa, nekad se desi neko baljezganje na klaviru ili na gitari, ali se ipak nešto radi. Tako da sljedeći dan aj polako ti bude strpljiv i to je to. Samo je bitno... Ima li u tom danu vremena za ljubav? Vremena za... Ljubav je non stop tu. A, znači i prožeta. Konstantna, pa naravno. Sale sebi, ima vrijeme i za sebe, osim ovog rada i ostalog. Pa to je sve za mene. Sve za, a, pa bravo. To je svo vrijeme za ti radiš za sebe, u stvari, odmar. Pa onda radiš za druge. Odmaraš li ikako, ili i to i odmar? Meni je sve to odmar, meni je trening ti odmar. Ti si čeja sretan čovjek. Pa jesam, ja kažem sad zato da mi, kad sam došao u Sarajevo, ovo mi je odmor neki sad meni kao moj. U Sarajevo si došao radno ili paradno? Paradno sam došao. Onako ono. Paradno ovo što se vidimo danas je što ja volim... ovu televiziju. A, to? Da. Da, baš voliš televiziju. Nekako ta suradnja i ta veza. Traje, traje. Ta veza koliko traje? Traje, pa, traje boga godinama. Mi, jedno 10 godina skoro, eto. To koncerti, to je, pa u kojoj je ta ljubav, da. Pa da. Da, i ova televizija tebe voli. Onako, da, iskreno te voli. Onako, segmentima sad od ulaza do... Pokušavam ove ljude da negdje, kao ono, kad dolazi Sale. I sa svima sam se pozdravlja. I sa svima se pozdravlja. Da, odgojen si, krasno si odgojen. Mogu ti ovako govoriti, negdje si mlađi od mene. Da, puno. Malo čas si pomenuo i mamu i tatu i rekao si, ne znam je se čovjek s tim rodi, jel se to nosi i možda na roditeljima nešto zamirimo, možda ne zamirimo. Ti zaista svojoj majci i ocu nemaš šta da zamiriš nekako, kao ličnost si potpuno. Mora, imaš neku manu. Imam kako. Koju? Nemam. Kad se napijem, preteram. da, kafana, kafana. Imam to, da, imam to, pa zato se trudim da ne pijem, nego hoću da ono, da odletim negde tako ponekad kad se napijem. To mi je jedina zamjerka za mene samog i ovaj... Da odletiš, da, baš tako. No, odletim, odlepršam, odvedu me ljudi, što bi rekao mi. Gde je Sale, odveli ga ljudi. I to je to negde, a... Negde sam ekstrem u svim stvarima ili, ja se trudim da, pošto sam sad napunio 40, trudim se da napravim taj balans da mogu da ne izletim, nego da... Uspjevaš? Pa, trudim se, stvarno se trudim, jako radim, ali voliš radim kafanu, na tome. Sale? Kazao si jednom, pa kako bi ješao, vjenčao, razveo, pio, plakao, šta si najviše radio u kafani od toga? Pjevao sve. Ili plakao? I pevao i plakao. Plačeš? Kako napričem, ja sam težak emotivac. Stvarno? Plakali smo i mi uz vaše pesme, tako da mi je, uopće mi nije žao. To ti kažem, redovno ne, sam te oplakala. Neka si, to neka ti. Stvarno plačeš, da. Stvarno plačem, čovjek sam, da, stvarno plačem. To je tako divno čuti. Ovu... Pa šta ćeš? Da. Ali dobro, to su sve normalne stvari. Kako ne? Možete se sjetiti kad se zadnji put plakao, sad je ovo ono pitanje, ono. Skoro, pre neki dan. Stvarno? Nešto ti se skupilo. Čistio sam dušu, pa sam ono, bio u miru, u tišini i onda sam malo pustio. Ma daj. Malo pustio. Ne znaš što je to čudno? Ma nije čudno, nije čudno. Ne, nije uopće čudno. Čak i lijepo. Čak i lijepo. Znaš kao vidi ga, otkrio se da plače. Ne, znaš. Ne, vjeruj Sale, koliko god tebi koji si takav kakav jesi, nije. Mi žene volimo ono kad čujemo, kaže, malo je plako. A vi to kažete, vidi ga. Pa realno, iskreno. Pa ne znam šta ti misliš, zbog čega ja plačem. Ne znam ja. Znaš kao, nekad može čovjek da se raspače zbog neke, mislim, ja sam emotivan tip.
u suštini ja mogu da se raspačem i neku lepu melodiju. Uh-huh. Znaš, kako čujem violinu, tad nešto mi tu proradi u meni, neko, nešto pipne neku žicu. Da. I to su normalne stvari. I to je krasno. Kad smo govorili malo čas o pjesmi, o ludilu, o tome, rekao se to samo Tropiko može. Može i ovu drugu stranu. Ove balade. Vaše balade. Ja ne znam koliko su generacija odgojile sad, ono zvuči kao da ste 200, koliko smo se isplakale, uglavnom mi. Voliš i balade i mnogo ti leže. Pa hvala ti. Volim. Da. Volim ovaj... Volim tu precizne i dobre tekstove u baladama koje su... Tu u baladi tekst nosi sve, nosi muzika puno, ali to je negdje pola-pola. Tu moramo biti na pola-pola. Znaš kako, u jednom momentu vidimo Saleta koji skače ili izleti, kako da, kažeš, ja nosi od... I onda u drugom vidimo tog Saleta koji to i onda svi mi plačemo. Koji Sale? Kako uspiješ? Kako se transformiše? Nije to lako? Pa nije, pa mislim, znaš... Ne znaš niti. Postoji, ne znam, postoje, to su uloge. Kao što ti uloga roditelja, kao što ti uloga... Ovo su sve uloge, mislim, ja sada nisam ulozi, ali jesam suštinski ulozi pevača koji nešto radi, koji možda skače i možda plače u isto vrijeme. Ovaj, uspijem tako što je meni Bina i moj Tropiko, divni moj Tropiko, ben to je snikao Tropiko, se baš volimo onako suštinski. I onda kada se popremo na Binu, meni to kao, znaš ono, dete koje hoće da ide u pesak da se igra. Kao, pusti me mama, pusti me tata, pusti me, pusti me. Da ide. Znaš, kao, samo me pusti da skočim, znaš. Uh-huh. I onda iz tog nekog momenta polazim kad idem na posao, kad idem na Binu. I onda mi je zbog toga, to jest radost je u suštini u meni. Ja sam jedan radostan tip. Da. Kažem veseli. Ali kad su balade u pitanju, tu sam vrlo, vrlo tačan. U prezentaciji zapravo istih stvari i onda stvarno može da se desi tako što se Parjeće. I te kako da se desi i dešavalo. A drago mi je da ovaj album sada koji dolazi ima... Ima li balada? Ima, da, ima par predivnih balada. Plakat ćete još, je li to? Tek ćete plakati. Pričat ćemo o albumu, pomenula si malo moj divni band Tropiko. Uh-huh. 20 godina, imao 20 godina? 21 pre 5 dana, 6, 7. Zreli. Punoletni smo odavno. Davno ste punoletni, sad ste zreli. Pitaju te ljudi često ono floskularno pitanje, sađate li se kako ste uspjeli? Istina je, bendovi rijetko kad da uspiju tako dugo. Vi ste uspjeli i nekako se pratite jednom drugom rame uz rame. Odlično funkcionišete i danas. I za 20 godina smo dobri. Ja mislim da bi se ispubijali ljudi. Ono, među vremena. Zaista je tako. Ali znaš, to, mi smo to sve već završili. Mi smo se već ispoubijali i preživjeli i oživjeli, tako da sad više nemamo, znaš, sad samo uživamo, jer kad ispričaš sve priče, kad više znamo se, ono, znamo se na pamet, što je 20 godina gledanja, ono, licu u lice, mi smo tu ceo život zajedno, ono, i plakali, jeli, i prošli kroz sito i rešito, tako da smo sad onako baš na nekom lepom, sad nam je samo ostalo da uživamo, da radimo to što radimo. Imamo super diskografiju, lepe pesme i lepe saradnike, dobre saradnike koji su i dan danas uz nas i sa nama. I ove, nemamo čega da se bojimo u životu, idemo dalje, da ljude činimo srećnim ako možemo. Apsolutno. Sa muzikom i ponekad nekoga da pipnemo u dušu, da uglavnom se prođe. Ja. Može tako. Da. I ovaj, čekamo, eto, taj album da se desi. Da se ajmo do albuma. Pa evo. Ovaj, gdje smo, šta smo? Tu smo, dobri smo. Aha. Dobri smo, zadovoljan sam ja. Do nove ili poslije nove? Poslije, pa ne znam šta, ne znam kad ćemo. Evo baš sad ja se vraćam večeras kući i ovaj, trebao bi preko sutra da uđem da opevam još dve pesme i da to sve završimo. I onda trebamo da snimamo spotove. Znači ja mislim da ćemo već prvu pesmu izbaciti u krajem januara. Odlično. Da. Pošto imamo 6 ili 7 novih pesama i one pesme koje sam pomenuo malo pre koje nisu ovaj... Spotovi stil ostaje onako dosljedan vaš. Volite snimat spotove. Ne znam, čije su ono onako ideje? Kako upakujete? Tu svi zajedno. Svi zajedno sve? Pakujemo uglavnom Žuće i ja iz benda, Peđa. I ovog puta ćemo isto raditi tako nešto. Biće živopisno. Nešto imamo neke, pa vidjet ćete da ne otkrivam tajnje, malo glupo. Ma, ne valja se pričati. Ovo kao tek dolazi. Da. Ali bit će lepo sigurno, bit će lepo za oko i bit će nam lepo pesmama. Imamo par nekih momenata koje nikada nismo radili do sada što se tiče pesama, baš ta balada
će biti potpuno drugačija neka Sanremovska pesma, uh-huh. skroz. Dobro, i biće svašta nešto, biće zanimljivo. Imamo i starog nekog zvuka kao što su pesme Zauvek tvoj ne zovi me i balade kao što su Sve moje zore i ne znam. Ma ja, pa to ide ostalo, da. Biće super. Da, uglavnom... Biće negde stari novi tropiko, ali ono, držimo se svojih korena. A zapravo. Drugi vam i ne trebaju. Mislim ta da priča ne. Tako dobro prolazi i regionalno sjajno prolazi. Evo vidim, Makedonija, Srbija, Hrvatska, Bosna. Nema nekih... Čini mi se da su nekako fanovi podijeljeni. U smislu podijeljeni, svugdje imate svoju publiku gdje god dođete koja vas onako prepozna. Pa da, osim u Hrvatskoj tamo nešto ne radimo. Zapravo u Hrvatskoj ne radimo nikako. Nismo nikad nešto ni radili. Nismo ni popularni, čini mi se, tamo puno. Ali u Bosni i Makedoniji... Da, nedavno ste bili u Makedoniji. Gori, je, da. Ako se ne varam, da. Znamo se, naši smo. Da. I u Sloveniji, naravno. I tamo imamo uskoro nastup i tamo smo radili dosta puta. Radili smo Zagreb, zapravo jednom ili dva put. To je divni ljudi, divna publika. Naravno, volili bi da radimo češće u Hrvatskoj. No dobro, Bože moj, možda što kaže Ladino za nekih 12 godina. kad postane hit. Ja. Možda nama nije vreme još tamo, možda će provaliti malo kasnije, nemam pojma. Naprosto se nije desila ta nije neka veza. Nije samo desila veza, ali što mislim da će se desiti. Da. Sa ovim albumom. A, znači, taj Sanremovski štih. Pa da, nešto, ja se nadam da će nešto čuti. Pa lijepo, skontat sigurno. Malo drugačije. Da, znači, u Sarajevu na uživanju, kakvi su evo, planovi za naredni period osim snimanja? Idemo na Maldive, znaš, kao prvog pa da, i zašto da ne? Šalim se. Što da ne? E, radimo novu godinu u Zaječaru na Eto, trgu. Da. Imamo dosta nastupa u decembru mesecu. Uh-huh. I, eto, posle nove godine mi uglavnom odemo na taj neki raspust školski, pošto je školski, jel te, pa moramo i mi ići na školski raspust. Logično, da. Pošto ne možemo drugačije. Dobro. I eto, to je to, da nadam se uđemo onako srećni, lepi, bez nekog stresa prevelikog, da ostavimo ovo 2023. da se zahvalimo na svemu. Bila je dobra, realno, kažeš, posle ovih koronskih. Pa da, jeste, posle svega, meni je iskreno 2023. nekako neka ozbiljna prekretnica i napravio sam 40 godina. Znači, nekako sve mi se spušta mi se nekako lepo, mi se namešta da mi bude lepo. Dobro, emotivno. Ili ga ja samo tako pravim i doživljam, svako mi je dobro. Emotivno si zadovoljan? U svakom smislu sam. Neću dobro. Čačkati više. Hvala lepo. Ne znam. Ukuca juče tvoje ime. 186 ovi neki. Razveo se, nije se razveo, razveo se, kažem ja ovom čovjeku. Ovom čovjeku je šteta postavljati ova pitanja. Ljudi, da mrziš. Stvarno, ja ne želim da me mrziš. Tuđi život. Ne želim da me mrziš, mada je to uvijek interesantno. Meni je važno da si ti zadovoljan i sretan. E sad, ima ono pitanje. Kažu, kad je pjevač, kompozitor, sretan, da nema inspiraciju da piše kao kad je tužan. Molim te, je li to istina? Vratit ću ti se ponovo na temu. Ajde. Ja mislim da to zabluda. E, to me zanima, ja ne znam. Šta tebe pokreće, tako ćeš i raditi. Mm-hmm. Šta te pokreće? Ako te pokreće tuga, tad nastanu ove balade. Onda ćeš biti tužan. kao, pa ne, nije tačno. Nije. Ja znači, nema veze to ubiti. Prvenstveno moraš da znaš da radiš nešto. Tako. Haramno, ako da. Ne znaš da radiš, možda budeš i tužan i srećan. sve jedno ti je. Sve jedno, nema ti pomoći, brate. Ali ako jednostavno, mislim... Ljudi drugačije funkcionišu, definitivno. Ja znam par ljudi koji samo rade. I oni radom dozivaju to i onda im se da. Mm-hmm. Postoje ljudi koji moraju da popiju litru viskija, da šinu sve što imaju i onda sednika je evo ga. Mislim, koji si ima, ti, Sale? Ima i toga. Koji si ti? Pa, kad onako najviše? Jesi li kad povezao šta te onako nosi? Jesam, povezao sam, ali mislim... Znaš, uglavnom, koliko možda te nosi tuga, toliko možda te nosi sreća. Mene iskreno više nosi jedna stabilna veza mene sa mnom. Da sam ja ono, s ovim Aleksandrom Cvetkovićem u ogledalu super, da mi nemamo problem. Dobre. I kad nemam problem sa njim, pošto smo svi samo sebi najveći neprijatelji, onda mogu da sednem i da se lagano konsolidujem s Borazorom, kajem Borazorom, ali šta ćemo danas da radimo. Znaš, lakše mi je tako da funkcionišem. Ja sam ipak jedna mala devičica. Devica koja to mora da gleda, imam tu vodoliju koja izleti iz šablona, pa ajde da spustimo dole polako. Da. Znaš, malo prije sam ti rekao, apropo kafani i svega, ja znam da odem, da odletim. To je ta znači vodolija, jel? Pa da, zato se i trudim da te sve stvari dozivam
kroz rad. I ako ne radim ništa, onda ništa neću ni dobiti. A ako me baš ono pukne, na primjer, dešavalo mi se masu puta da evo baš ova pesma za Mirzu Selimovića koja se zove Pustite, verujem, imao sam strofu i nisam imao refren. I Braja i on su dolazili u 3.15 kod mene kući, ja sam došao kući u 3.02 i u 3.05 mi je, sam završio pesmu. Ma daj. Ne, nisam imao refren. Imao sam neki bezveze što bi rekli. I onda sam seo ako rekao ovo je super, to je to, čao. Deste, imam pesmu, gotovo je sve. Mi je za sve otpora, čoče, šta je ovo ludilo? Rekao, da znaš kako sam uradio. Znaš kako... Sad znaš kako je uradio. Pa dobro, znam, rekao sam u poslu. Naravno, zezam. U suštini, to sad, aj povežiti to sa nečim. Ne mogu. Da, to je odgovor na tvoje pitanje. Ne znam. Super. Znači, postavljamo pitanje. To je zaista nevjerovatno. Ali ja vjerujem da i ti razumiješ nas kojima. Je to interesantno. Absolutno. Kako čovjek sedne u 3.02 i onda mi kao... I sad je to super, evo tako vam je nastala pesma. Da, da. Kao ako ti je do mene uspavanka za decu. Ako da. Ti je do mene... Pa ne, nego hoćeš ti kaži kako je... Ili nastavi ili nemoj. Kako je nastalo ono, spava Helena i ja je pevam. Ora, koja je pesma? Okej. Okay. Zaista je tako bilo. Pa da, uspavanka za decu. To su lepe stvari. A to su prelijepe stvari. A vi plačete, mislite, jo, ako ti je do mene, ne znam. A šta smo mi zamislili da se to dešavalo? Pa znaš, ne, to je tekstualni deo, da, a ovaj, ja sam ipak ovdje pisao samo muziku. Znači, bukvalno. Tako da to drži, služimo se svim i svačim. I dobro nam ide, jel? Niko je komponirano, znaš. Da, da, da. Tako ja barem. Da. Meni to nikad se ne zna. Ja u kolima napravim, u hodu, gde god da sam samo nešto zapišem. A ja, to je neka muzika u tvojoj glavi, pa te prati. To, muzika u mojoj glavi. Da, da, nevjerovatno. Upravo. Fascinant. Mislim da svi tako rade. Nikad se nisi umorio od muzike i nećeš, sudeći po tvom temperamentu, to je pa ono nisam, što te odredilo. Nisam se umorio negde od naše muzike, ali ne slušam nešto muziku generalno. Se trudim da slušam instrumentalnu muziku. Da? I neke, ono, neke stvari koje nemaju tekstove zapravo, znači instrumentalnu znači, muziku. Znači ništa ovo ostalo, to slabo ulazi, ova, onako muzika oko tebe. Ne mogu zato što me zbunjuje, umara me. Jesam li pročitala da si onako kao mlad imao uzore u Bebeku? Jesi li, je li moguće da sam pročitala? Bebek, Oliver Dragović. Pa da, to mi smo imali kasete, samo smo to i slušali. Oliver Dragović, ove Bijelo dugme, aha. Šaban Šaulić, Toma Zrakujić i Jay. Kakva kombinacija, to je negde bilo ljudi. To. I Haris Žinović, naravno. Da. Ovaj, iz ceo XU. Mislim i na EKV, mislim na to. Mi smo samo 83. godište. Odrasli smo uz tu muziku. Da. Jednostavno, da ne pominje sad sve bendova, ali što se pevačkih momenta tiče, ja sam tu slušao pevača koji peve visoko i to mi je ostalo negde. Tako nekako. Da. Mnogo toga smo dotakli u ovom itekako ugodnom razgovoru. Uvijek se vratim na kraju, na početak, valjda mi je to neki maler. Kazao si da si imao uzore, kazao si da si slušao kasete. Karijera traje 20 i više godina. No ono vječno pitanje na koje rijetko odgovaraš. Kad je Sale zapravo shvatio da je ta muzika on? Može li se to uopšte Sale shvatiti? Kako izgleda taj moment kad čovjek shvati ok, to sam ja, ovo želim rat, ovo me ide. Važno je to. Podcaste, koliko god mi mislili da nas gledaju samo kolege i ostali, gledaju i ovi mladi. Mnogo djece misli da nešto ne može i da, da neće uspjeti, a ti si dokaz. Pa ja imam borbu trenutno sa svojim detetom, baš ako apropo tog pitanja. Muzika, ja sam, na primjer, talentovano dete bio, aha, za bubnjeve. Mm. Moj tata je pevač, aha, koji više taj posao ne radi, zato što ga mrzi. A i neće. Imam 60 nešto godina, tako da ne mora. Penzioner je, penzionisao se. Ja sam dete iz te muzičke porodice, gde non stop cirkulisali su ljudi, dolazili su svi živi da pevaju i da sviraju. I onda sam ja zavolao bubanj, zapravo, iz prve. Sad, kao taj start muzika. Meni je od uvek bilo jasno da ću ja biti u muzici. Zato što sam ja dete muzičara, pevača, ja sam odrastao u kafani. Ja sam rođen bukvalno u kafani. I mene je tata moj vodao
nas kao porodicu svugde gde god da radi, lupa mjesec dana na Sutomore Hotel Korali, mi smo mjesec dana Hotel Korali, ovamo nešto mjesec dana, kao neke turnejice, neke gaže, nastupi i mi smo kao porodica njega pratili. Onda možeš da zamisliš kako to izgledalo. Znači ja spavam za stolom, oni večer ja spavam, ono kao mali, ja slušam muziku. Mada. I konstantno sam tu. Naprosto se moralo desiti. Moralo se tamo. Morao sam da budem tamo, razumiješ? Da. Ali sam prvo zavoleo bubanj. Ispred, to mi je bilo zanimljivo, to je moja energija. Kao I onda sam to svirao neko vreme i onda meni tata samo rekao, kad sam imao 12 ili 13 godina, kaže, hoće da sviraš bubanj? Rekao, aha. Kaže, šta će ti, kaže to? Eto ti, valja. Kao što? Kaže, lepo uzmeš mikrofon, gospodin, staneš ispred toga, svi te gledaju, a, svi te vole. Pogledaj, kaže, bubnjara pozadi dok dođe, nikoga dok nam montira, dok razmontira, dok krene, mora pre svih da dođe. I ovako, rekao, jesi mi stvarno neko to rekao sad? Znaš koliko si mi rekao smorio? Rekao, samo rekao, tebi je da ti zabereš. Tata zna, jel? I ja dođem kod mog pobratima sa kojim sam nastupao i kažem, e, ne sviram više bubanj, danas pevam. I to je to bilo. I to je bio kraj. Kaže, šta bre pevaš? Sve. Šta znaš? Sve znam. I onda sam ja krenuo to sve da slušam i bio je ubrzani kurs i onda sam vidio da znam i onda je došao moment spajanja sa jednim mojim prijateljem koji je bio sin od kolege iz tatinog benda. On je svirao klavir. Vi ste onako svi se družili međusobno. Pa da. Porodice. Jasno, naravno. Svirao klavir kao, hej, evo moj sin peva. Miloš svira, rekao, aj super, šta ćeš da pevaš, rekao Magdalena Oliver, tamo ovamo nešto, aj Harisa nešto. Ja, tad me tata prvi put i čuo. A ja sedim ovako između Čekajakova, između mog tate i ne smem da zucnem. Znači, toliko me je strah bio deo od ovog, znači, ne znam, pogrešim ili nešto, ubit ćem. Gotov. Ili ne znam šta, razumem. Ja zapeo, oni su ovako pogledali. Pogledam u boje glasa. Ja ni ne znam šta je to kako boje glasa. Šta je boje glasa? Šta znam? Znaš, na klinac. Čak. Naravno, da. A, kaže, ovaj će tebe da zezne sad, kako kaže, momče, ali to će te prebati 100%. Pardon. I tako i bi nekako... A ta boja glasa... Ali to je tatina boja, tatina, da svi da pričamo pita. Isto. Da. Svi, i moj brat ono kad isto, se javite na telefon, ne da, znam se i koje. Moj brat mlađi isto se bavi pevanjem u Beogradu. Stvarno? Uspešno. Uh-huh. Tako da kad se sastanemo nas trojica, to ti je tu negde sve slično, ali ta tata ipak najbolji. Ja. A dobro, iskustvo, treniranje, godine. Ozbiljno, da. Da. Lijepo. Eto, tako sam ja počeo. I treba se, ja sam prepoznao to u sebi, jednostavno nisam imao kud. Da, ali nisi imao ni kočnicu, imao si vjetar u leđa. E, da, taj ajde, pravi ajde. Autoritativni vjetar, kako jeli? Nije, kako nije, i onda je meni tata puno pomogao zapravo. Da, nije mogu da mi objasni kako da pevam, bo peva isto maka, važi. Pa sam onda završavao školu. A to je to, znaš, razumeš me. Ali, ali to je najbitniji taj moment. Te podrške, da. Možete to mali, samo ne si držiš puno. To su te rečence koje ti sigurno prenosiš sada. Da, apsolutno. Pa, meni kod mene sve to razišćeno i svesno. A, sve svjesno. Da. Pa znam šta se dešava. Da. Svjesno sam vodila ovaj razgovor i mnogo mi je drago što smo se onako ispričali. Kazala sam ti na početku, brz si, kratak i tačan u odgovorima, pa sam imala brigu, valja izvući 30-40 minuta. Ja se nadam da sam ti... Bio si odličan. Da sam bio, okej. Ja ne znam do čega je. Jel do Sarajeva, do te neke emotivne stabilnosti, pa do novembra. Svega... Možda voliš ovaj smog? Možda ti prija ovaj da, Sarajevo? Da, ja volim smog. Voliš ovaj smog? Zato što me podsjeća me na moj grad. Kad se popaleš pored i kad sve je samo smog, daj mi smog, okej. Okay, voliš ja. Voliš sve. Zato je tebi tako lijepo. Saša, hvala ti. Hvala tebi. Zaista sam uživala, vidjet ćemo se u narednom periodu, doćiš nam opet, pretpostavljam, brzo. Sad ću češće dolaziti. Da. Jeli? Imam nekog povoda da dolazim češće, mm-hmm. pa ću, nadam se, barem još dva puta do kraja ove godine. I onda početak, i onda počinje, i onda ne ideš. Onda uzimam gajbu i preselim se u Sarajevo. Nemate u Bosni u ovom decembru, rekao si, imate puno koncert, nisi tu. Nismo tu, nismo. Žao mi je, ali mi ostavljamo Bosni i Hercegovini za 2024. godinu. A, tako što da, to dobro zvuči. 2024. se družimo again. Sam vaš, jel? Sam vaš, tako je. Radujemo se da te vidimo, radujemo se da čujemo sve to novo što dolazi, a do tada ja ti želim sreću, da ostaneš takav kakav jesi, ništa tebi tu ne treba dodati, ni manje više, da uživaš Hvala. Tako kako uživaš i da nam pjevaš, pa barem do penzije kao tata, možda. Ako Bog da. Hvala puno. Hvala ti. Bio je to Saša, ja sam sigurna da ste uživali, neću se odjavljivati, odjavio se on. Budite sretni, volite se, čuvajte tog dječaka i djevojčicu u sebi, ne dajte da vam ništa stane na put. Prijatno.